Aleksandru. Ja sam došao ovde, kako se zove, po taj novac i došao bi u sedmicu. Da, to je bio naš dogovor. Šestica i sedmica. Naravno, kako se zove za... Ne, ja kažem kako se zove, došao bi sigurno i u sedmicu. Ne, naš dogovor je bio šestica. Ne, naš dogovor je bio šestica. Ne, naravno, ja samo kažem... I ti si rekao sedmicu. Došao bi u sedmicu jer bi bilo glupo, kako se zove, da kažeš se ne naplati. Da, što se tiče toga, nisam ni razmišljao o tome da ću sigurno da uzmem pare za sebe i da me bole ona stvar, da li sam ovde sa bilo kim bio ili ne, nisam bio. Znači, to mi je nametnuto već da sam uradio loše, jer to je, nema svrhe da posle baš svega toga ću ja da se okrenem kam bole me dupe za to i kao, znaš, kao ko te je za to. Da sad ja ne ulazim u tome, da... Šta smo radili isto za taj stan pre toga i dokle smo išli, kako se zove, do koje granice za taj stan, to apsolutno nema veze da li sam ja sam sa pet žena ili sa jednom, na to bi isto gledao.